Uz taj fresh letnji izgled sa rozikastim rumenilom, potpuno će se uklopiti intenzivne boje karmina, kao što je recimo ovaj, u toj nekoj kajsija roze nijansi. Kažem kajsija, svi pomisle na naranđasto, ali ovo je više onako pinkasto kajsijasto, nije obična pink boja. I oni su apsolutni hit za te hipsterske momente. Možete pri toga ovom da imičite usta, a i najbolite. Jer se sad na tržištu pojavile su se i suve teksture karmine koje se brzo suše i dugo zadržavaju. Da bi ima jedan trik nikirski, da bi nam se karmin duže zadržao, možete ovako da ga postavite, prvi sloj, zatim da papirnu merilicu razlistite na najtanji deo, postavite ovako preko mostavne kao filter i kad četku umočite, debelu četku za puder, umočite ovako, prosto je pređete i fiksirate. Maramica vam u sve služi kao filter. I taj boja koja je ispod tog pudera je fiksirana za skoro ceo dan, a preko nje stavite još jednu sloj karmina koji će se polako skidati jer će mu unutra ostati tokom celog dana. Pink usta za celo leto.